Vraćamo se priči, odnosno vraćamo se domaćim pričama i domaćim temama koje je najavila naša Lidija Vučković, a tiče se pčelarstva. Za pčelare uveliko počela sezona, kakve su prognoze kada je u pitanju Severni Banat i da li postoje mere zaštite koje ove godine mogu sprečiti masovna trovanja pčela. To je jedno od pitanja za našu dopisnicu. Da, idemo do Lidije uživo. Lidija, reci nam da li su pčelari u tvom kraju optimistično ušli u novu sezonu? Senka, kako pčelari ovde vole da naglase, oni su uvek optimisti, a da li ima realno razloga za optimizam, reći će nam Saša Čolak, predsednik udruženja pčelara Kikinde. Gospodin Čolak, dobro jutro. U sezonu ste, kako ste mi rekli, malo pre već dobro zagazili. Eto, šta je ono što je sada aktuelno od radova? Pre svega, dobro jutro vama i gledaocima vaše televizije. Mi se trenutno nalazimo pred Bagremovom pašom, koliko god da je u Kikindi nema u nekoj većoj količini da se može očekivati neki prihod, toliko ona nama bitna za razvoj pčelinjih zajednica, pošto u ovom trenutku je upravo sezona uljene repice u punom cvetu, bagrem se sprema, pa sad vidjet ćemo šta nas čeka ove godine. Upravo danas krećemo da pravimo rojeve, da pokušavamo da koliko toliko, ako ne uspemo u medu, što se tiče, nažalost, trovanja, da bar nešto uradimo u pravljanju rojeva, proširivanju pčelinjih zajednica i plasmanu rojeva dalje na tržište. Spomenuli ste trovanje, nažalost, kada je u pitanju pčelarstva u Kikindi, nekako ne možemo da odemo od te teme. Da li postoji način da se spreči, da li postoji način da mi ove godine, evo, iz Kikinde ne izveštavamo o trovanju pčela? Nada uvek postoji, kao što ste malo pre rekli, mi smo pčelari optimisti, međutim, ono što je iza nas ne daje nam neku priliku da tu nadu održavamo i dalje. Trenutno, za sad, hvala Bogu, nema trovanja, ne dobijem nikakve informacije sa terena. Možda su se neki ljudi i dozvali pameti, vidjet ćemo. Međutim, ono što čega se mi najviše plašimo, to je zloupotreba pesticida na atarima, pogotovo u zaštiti suncokreta, pošto znamo da je u Kikindi suncokretova paša jedina paša koja nama donosi neke prihode. Iskreno se nadamo da tih takozvanih neonikotinoida, zabranjenih otrova u Srbiji, neće biti. Primetili smo nešto novo u ovom trenutku, a to je upotreba pesticida koji nisu predviđeni za određenu poljoprivrednu kulturu. Konkretno, lično sam, imam zapravo saznanja da se upotrebljavaju pesticidi trenutno za zaštitu uljene repice, da se upotrebljavaju pesticidi koji se koriste u zaštiti krompira. Znači, u tom upisu za upotrebu decidno piše za čega sve može da se upotrebljava taj pesticid, odnosno insekticid. Međutim, čujem da ljudi kupuju otrov za prašenje krompira i šta će biti od svega toga, nadamo se da ćemo se provući. Kada je trovanje pčela u pitanju, kakve su posledice po zdravlje pre svega? Pa pre svega, sve kreće od cveta i od pčele. I pekmez, i rakija, i vino. Znači, apsolutno voće, povrće, sve kreće od pčele. Kakve su posljedice? Posljedice su katastrofalne, pre svega po pčele, zatim po samu proizvodnju poljoprivrednu, a posle toga i za te ljude koji to prskaju, za sve nas koji živimo u ovo doba hemije, gde prosto juče sam video 5 kubnih metara vode nose u kontejnerima i prskaju po njivama. Pa možete da zamislite na što to sve liči. I šta mi sve jedemo? Treba shvatimo da je svaki taj jedan cvet bukvalno jedna živa ranica na biljci i vi na tu ranu sipate otrov da bi zaštitili od insekata. Trujemo sami sebe. Dokle će to ići? Nisam optimista. S te strane uopšte nisam optimista. Da li je bilo do sada nekih pravnih posledica po onoj? Da li je uopšte otkriveno koje poslednjih 5 godina trovao pčele u Kikindi? Nažalost. Kao da postoji teorija zavere. Nisam nešto naročito sklon tim teorijama, međutim, ako od 2015. pa do dana današnjeg, a svake godine je bilo trovanje i uglavnom, ne računajući, prošlu godinu više nismo imali snage da se borimo, nijednom nije pronađen trovač, prosto ja počinjem da sumnjam da nešto nije u redu. Šta je to što nije u redu? Vreme će pokazati, pre ili kasnije saznaćemo da li je neko prikrivao ili zaista nije mogao da nađe trovača koji, recimo, pretprošle godine uništi 1668 košnica i da se ne nađe krivac.
Ja se zahvaljujem i pokrajini i gradu i svima koji su pomogli tim nesrećnim pčelarima da se vrate u pčelarstvo. Međutim, to nije rešenje. Ako ja svake godine treba da konkurišem za sredstva, da ta sredstva opravdavam, da pokušavam da napredujem, ja tapkam u mestu, to nije nikakvo rešenje. Onda treba da nam kažu, gospodo kikinski pčelari, selite se iz Kikinde, mi ćemo da živimo bez vas, pa bar da znamo na čemu smo. Ovako, verujte mi, ja sam optimista, nadam se, ali negde u dnu mozga razmišljam, više ne znam koliko ovo se isplati. Nadamo se da će situacija ipak biti bolja i da ove godine nećemo imati te nemile scene o kojima izveštavamo, nažalost, već 5 godina. Evo, toliko za ovo uključenje i dodat ćemo to da se iskreno nadamo da ove godine neće doći do trovanja pčela i da ćemo ove godine, kada je pčelarstvo u pitanju, pričati o rodu, o kvalitetu meda, a ne o ovim nemilim temama. Evo, toliko za ovo uključenje. Hvala ti, Lidija, na svim ovim informacijama. Jeste, pratit ćemo situaciju kada je nova sezona za pčelare u pitanju.